Pozdrav svima ljudi moji, dobrodošli u malo drugačiji video nego što ste navikli. Evo danas ćemo malo rejtati i renkati ovu moju grafičku karticu koju trenutno koristim. Dakle, u pitanju je GeForce RTX 3050 WindForce Overclock Edition V2 od 6 GB. Ovo je model koji ne zahtjeva dakle dodatno napajanje, base clock je ok, ali ništa specijalno. No, to ćemo danas sve popričati, dakle o svim nekim mogućnostima. Dakle, ima CUDA Core 2304, memory core mu je 1400 MHz, to je dakle obično, kako se zove, base clock što se kaže, nije overclockovano. Velika mana mu je što ima samo velika mana ove grafičke je što ima samo 6 GB, isti model ove grafičke samo sa 8 GB je znatno efikasnija. Tako da ako već želite kupiti 3050, savjet vam je kupite od 8 GB. Ova nije baš nešto. Ovo je znači za low budget, ako ste baš u niskom budžetu. Dakle, kao što vidite, Digital Max Resolution može 8K, ali za igranje nije. Može se gledati, dakle ja sam pokušao na YouTube-u sa ovom grafičkom, spojio sam na TV koji je 4K. Može, 4K može, nisam probao 8K jer nemam 8K monitor, niti televizor da mogu probati, ali vjerovatno što se tiče video zapisa mislim da može bez problema, ali za gaming nikako nije preporučljivo, barem od mene, što se tiče 4K rezolucije. Znači, može se, znači evo ja sam snimio neke, nisam u tim rezolucijama jer nemam nativni 4K monitor da mogu da snimam, jer me zeza, ali dobro. Ima nativnu, dakle ne mogu jer nemam nativnu rezoluciju 4K, odnosno imam taj televizor, ali to nije dovoljno. Ok, ima podršku DirectX 12, najmanje napajanje kao da je dovoljno je 300 W, a laž, to je notorna laž od strane gigabajta, znači lažu, jer ja sam imao od 500 W i nije radilo, tako da to je laž. Ovo je super što ima dva display porta 1.4 i dva HDMI-a 2.1, tako da eto, to je top. OpenGL mu je 4.6, tako da to je dobro. Kada je overclockovana, ja mislim da sam ja dobio, sad ćemo provjeriti, samo sekunda. Sad ćemo provjeriti u Nvidia aplikaciji, samo malo da vidimo. Mislim da sam ja dobio nešto malo drugačije. Kaže ovako, GPU, to jest VRAM clock 7000 MHz, da, MHz, a GPU clock je na 2000 MHz kada je overclockovan. Power usage mu je onda na 35, mislim ovo je sad base, osnovno. U igrama je nešto malo veće, ali dobro. Što kao što vidite, dakle, nije za gaming, jer možemo pogledati sada, znači, neke od poboljšanja. Dakle, što bi vam ja preporučio od upgrade-a,
zasigurno bih vam preporučio znači neku od 20 neku 20. seriju tipa neki mid-range tipa evo 2070 super, to vam je isto onako dosta dobra kombinacija. Dakle, mislim, generalno sa mojim procesorom slaže se, ali nije ništa senzacionalno. Onako neki mid-range, moglo bi se reći neki mid-range uređaj. Dakle, neki mid-range gaming. Dakle, evo, koji ja imam Ryzen 5600G, samo nećemo gledati drivere, nego ćemo pogledati specification, evo, general specification, dakle ja imam ovaj model, tako da evo, kao što vidite, ujedino i TDP, i ovo je ono, vjerovali ili ne, po meni najbolji mid-range procesor, daje dosta dobre performanse u igrama. Dakle, kad je overclockovan može do 4,40, što je top, iako je i base clock sasvim solidan. Cache mu je malo lošiji, ali ovako sve ostalo top. Naravno i temperature su lošije, jer kad je u gamingu on ima oko 40 do 50 stupnjeva, što nije dobro. Tako da, to. Onda, da, pošto je ovo, kako se zove, APU, ovo nije znači običan 5600, ovo je procesor sa grafičkom koji u sebi ima Radeon, ne mogu se sjetiti, mislim da je Vega 7 u pitanju na 1900 MHz. Tako da ono, sasvim solidno, mislim ima 512 MB, ali šeruje sa RAM-a grafiku, odnosno povuče gigabajte sa RAM-a, ne znam kako to funkcioniše, toliko još nisam upućen, no dobro. Dalje, što se tiče RAM-a, ja bi vam osobno preporučio onako neke ozbiljnije rame tipa tako da ono. Dakle, što se tiče RAM-a, svakako bih vam preporučio da idete na 32 GB, ali ako ste u budžetu, svakako bih vam preporučio Patriot Viper, 183 eura trenutno. Ovo su baš za Ryzen. Za Ryzen i čini mi se Intel, ili je ovo samo za Ryzen, nisam siguran, ali mislim da je za Ryzen, uglavnom. I to je biti to, znači ono, napajanje, možemo odmah ovdje pogledati, ovo vam je dosta dobra i pouzdana stranica, tako da ići ćemo pogledati sad odmah napajanje, da vidimo da vam neko preporučim odmah. Dakle, što se tiče matične ploče, prva mi je bila ova, odnosno ne ta, nego ova, pa sam sa AP2.0 prešao na, sad ćemo da nađemo, ako je imaju u ponudi, samo da vidimo, B450, je B450, samo malo, nije
nije. Nego je BP50M, ali je isto ASRockova, no nebitno. Ako je nemaju ponudi, nema veze. U biti možete uzeti gigabajtovu, još je čak i bolje. Tako da eto, što se tiče matične ploče, eto uzmete gigabajtovu. Što se tiče sada napajanja, sad ćemo da nađemo, da vidimo di su, evo ih. Dakle, ja sam konkretno uzeo FSP BD Vita od 600 W, 80 plus bronza. Tako da, sad ćemo da vidimo da li ima to u ponudi. To je isto neko mid-range napajanje, ništa strašno. Ali opet ja bih vam rekao, ako već imate malo veći budžet, zaobiđite ove od 20-30 eura, to sve zaobiđite u širokom luku, to nema smisla kupovati. Kupujte samo nešto za šta ste čuli, za koju ste firmu čuli, nemojte ništa ovako nešto. Tipa ne bi nikad, nema veze što je 55 eura i što je kao 650 W, ne bi nikad od ASRocka uzeo napajanje jer nikad nisam čuo da oni prave napajanje. Mislim, to je moje mišljenje. Evo, neko prvo ok napajanje što možete gledati, to je Be Quiet, ali gledate da je voltaža mala. Znači za ovakav neki kompjuter 600 do 650 W napajanje vam je sasvim dovoljno. Tako da gledate neko, šta ja znam, ima tu evo Thermaltake, ali to je od 500 W. Opet od 500 W, Deepcool, evo ga 650 W, evo uzmete generalno ovo napajanje i vi ste završili priču. Dakle, no da se vratimo mi sad na RTX, samo malo. Da se vratimo na RTX, odmah smo nazad. Izbacit ćemo to. Da se sad vratimo na početni dio, dakle, šta smo zaključili sa ovom grafičkom karticom. Dakle, ako ste u jako niskom budžetu, dakle da ne znam jesam Europa, sad ćemo pogledati da imamo samo za Croatiju odmah, da mi izbaci. Evo, Croatia. Da mi izbaci odmah di možemo kupiti, where to buy. Evo, možemo u Instar informatici, pa ćemo pogledati odmah. Dakle, ovo nije sponzoriran video, tako da, ali nema veze. Evo, idemo na grafičke. Cijena rastuća, pa idemo pogledati. Ovo još ima u ponudi, GT 710, evo, i bog te mazo. Dakle, evo, kao što vidite, za ovu cijenu realno ne isplati se. Iskreno, ja bih više iskreno ja bih manje dao za rame, dakle kupio bi možda polovne rame i onda bih dodao s tim što sam ušparao, dodao bih i kupio bih sad da vidim gdje, sad nema tog modela, bio je od 8 GB, ali izgleda nema više u ponudi, pošto je bio u dobroj cijeni, no sad je problem koji da vam preporučim, jer ove ne možete na ovu matičnu i s ovim procesorom ne možete upariti ove novije matične, ove grafičke, to ne možete. Mogli bi, ja mislim, najviše 4090, ali to je već overkill za ovaj procesor i za matičnu, to je već overkill, tako da
ništa u biti. Osobno bih vam preporučio da kupite 30-50, možda eventualno 30-60 od 12 GB, ali to vam je već too much novaca. Tako da, što se toga tiče, to bi ukratko bilo to što se tiče ovog videa. Ja se nadam da sam uspio objasniti kakva je ovo grafička. Dakle, nije loša, ali mogla bi biti bolja, tako da, šta da kažem, uživajte. Vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav!